Rukometni klub, gospodine Ćiriću, na neki način ne samo da želi da ovaj period iskoristi za što bolje pripreme svojih rukometaša, već eto hoće da evocira uspomenena jednog sjajnog čoveka i odličnog rukometaša, Nebojšu Aleksića Aleka. Tako da organizujete memorijalni turnir već sada u nedelju. Da li je sve spremno? Tako je, pa velika mi je čast i veliko zadovoljstvo da najavim ovaj turnir baš i u godini jubileja kada je rukometni klub Pirot slavi 60 godina postojanja, pa mi je, da kažem, posebno velika čast da najavim i ovaj memorijalni turnir koji, eto, nadam se da će da preraste u tradicionalni. Za sada prvi put organizujemo ovaj turnir. Pripreme idu veoma dobro, sve je spremno za nedelju. Nadam se da će publika doći u što većem broju, da podrži i svoju ekipu, svoj rukometni klub Pirot, a i da eto, na taj način oda počast bivšem rukometašu i predsjedniku kluba, Nebojši Aleksiću Aleku, u čiju časti organizujemo ovaj turnir. Sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da su se odazvale i ekipe koje će učestvovati na tom turniru. Pored omladinskog rukometnog kluba Pirot kao domaćina, učestvovaće i ekipa rukometnog kluba Vlastince i ekipa rukometnog kluba iz Knjaževca, Knjaževac. Kad počinju takmičenja? Takmičenja će početi u 10 sati, prva utakmica će početi u 10 sati. Rukometni klub Pirot i rukometni klub Knjaževac će odigrati prvu utakmicu. Ide se na sistemu svako sa svakim, tako da bit će ovaj, tri utakmice, nadam se, veoma interesantni i veoma dobre za publiku. I otprilike, opet da kažem, sve ide u najboljem redu za sada. Malo čas na početku našeg razgovora smo istakli dakle, to da se ovaj turnir na neki način koristi za uigravanje tima. Kako je situacija u klubu? Kakve su vaše ambicije s obzirom da klub zaista ima bogatu tradiciju i 6 decenija rada? Jeste, ovaj, bogatu tradiciju, ali eto, istaću, ja sam to u par navrata i rekao da je zadnjih godina jednostavno rukometni klub malo u problemu bio sa, što se kadrovske strukture tiče, ovaj igrački kadar, da kažem, godinama nije stvaran unazad, tako da smo imali veoma velikih problema, ovaj, naročito sa mlađim kategorijama, i morali smo da se oslonimo na neke starije igrače, povratnike, tako reći, ovaj, u rukometnom klubu. Pokušavali smo da vratimo i neke igrače koji su bili dati na pozajmici u nekim drugim klubovima, tako da smo uspeli da nekako sačinimo, da kažem, taj prvi tim koji je počeo sezonu tako kako je počeo. U suštini ja moram biti zadovoljan jer ipak četvrto mesto na tabeli u prvoj polusezoni nije tako loš. Naše su ambicije da do kraja sezone održimo to neko visoko mesto, drugo, treće u ovoj ligi u kojoj trenutno se takmičimo, to je druga liga, i da naredne sezone sa eto, tim nekim pojačanjem koje smo imali u ovom pripremnom periodu, u ovoj pauzi, sa tim pojačanjem uspemo da naredne sezone i da se nekako domognemo i višeg ranga. Mislim da to ipak Pirot zaslužuje, jer Pirot jeste rukometni grad i nadam se da će, ovaj, Boga mi, za jednu, eventualno dve sezone imati rukometni klub u prvoj ligi, to jest u super ligi gde je rukometnom klubu i mesto. Upravo tako, s obzirom da sada postaju jako dobri uslovi za rad, za trening, za takmičenja, dugo se rukomet u Pirotu igrao na omladinskom stadionu, na otvorenom prostoru, na betonu, sada imamo halu i zaista sjajne uslove. Da li je vaša strategija ovako koncipirana upravo na taj način da se postepeno osnaži klub i eto, zauzme ono mesto da kojemu pripada? Tako je, upravo na tome i radimo. Mi se oslanjamo na sopstvene snage, znači pokušavamo da imamo u timu isključivo igrače iz Pirota, jer jeste, opet ponavljam, rukometni grad i ima bogatu tradiciju, tako da jednostavno pokušavamo da zainteresujemo ove mlađe igrače, da pre svega njih pripremimo, jer to je naša budućnost, to je, da kažem, i naš oslonac, i uz ove
predivne uslove o kojima ste vi govorili, nekako uspemo da te klince spremimo i za jednu do dve sezone već, da to stvarno bude jedna ekipa koja će predstavljati Pirot u rukometu u najvišem rangu takmičenja.